Najbolje što je u Beogradu u oblasti snabdevanja hranom na pijacama i veletržnicama moglo da se desi, desilo se. Dalje od ovoga nema se kud. Bili smo domaćini najvećeg svetskog skupa, najmoćnijih ljudi iz oblasti upravljanja pijacama i veletržnicama. Svetski kongres, odnosno Svetska konferencija Unija tržnica koja je održana u Beogradu, je bila velika šansa za Beograd i za naše javno-komunalno preduzeće Gradske pijace i maksimalno je iskorišćena. Evo što neke od najmoćnijih ljudi koji se pijacama bave, koji su vlasnici ili menadžeri pijaca, kažu o Beogradu, o beogradskim pijacama i o ovoj konferenciji. Iznenadit ćete se koliko su nas dobro upoznali za 4 dana, ali to je zato što su imali dobre domaćine. Svetska konferencija Unije tržnica, čiji je domaćin javno-komunalno preduzeće Gradske pijace, po prvi put održana je u Beogradu 15., 16. i 17. maja. Konferencija je otvorena pozdravnim govorima kineskog delegata i predsjednika Unije tržnica Zeng Jun Ma i direktora Gradskih pijaca Bojana Bajagića, koji se tom prilikom zahvalio udruženju na ukazanom poverenju i iskazao zadovoljstvo, jer je Beograd domaćin tako značajne svetske konferencije koja je okrenuta ka budućnosti i koja kroz razmenu iskustava i znanja utiče na razvoj poslovanja u pijačnoj delatnosti. Zaista mogu kažem da smo konkretne stvari završili, da smo puni utisaka, ali zaista da smo i započeli već ne samo planove, nego i dogovore za konkretnu predstojeću saradnju. A ove divne impresije gospodina Ma, koji u svom sistemu ima preko 300 trilica i koji je predstavljajući organizacije međunarodne organizacije veletržnica i svih naših delegata i članova borda ovako jedne značajne organizacije, zaista nam govori da smo na dobrom putu, da smo do sada radili veliki posao i da će beogradske pijace tek biti ne samo centar Beograda, centar regiona, nego i mnogo šire centar Evrope i sveta i da će nam se sa zadovoljstvom vraćati to zbog turističkih potencijala, tako i zbog poslovno-tehničke saradnje i investiranja u našoj zemlji. Pues la verdad es que ha sido una conferencia, está siendo todavía una conferencia muy interesante. Hemos tenido, tengo que decir, unas ponencias de alto nivel, además de gente de diferentes ámbitos, tanto del ámbito de la gestión de mercados como del ámbito académico, ámbito universitario, mundo retail, mundo mayorista. Hemos tocado también el tema de la producción, hemos visto realmente todo lo que es la cadena de valor desde producción al consumidor y ha sido realmente enriquecedor. También tengo que decir que hemos hablado, creo que por primera vez, de los retos importantes a los que nos enfrentamos ahora desde los mercados, cómo integrar las tecnologías blockchain, todas las tecnologías TIC, el e-commerce, y realmente me voy con muy buen sabor de boca y con muchas ideas para aplicar en nuestros mercados. Glavna tema konferencije bila je izazovi u lancu snabdevanja svežom hranom, a održane su i plenarne diskusije koje su pokrile različite segmente, od efekata trenutnih poljoprivrednih politika na modernim tržištima hrane do uticaja na strategije tržišta hrane. Delegati su bili u prilici da posete nekoliko beogradskih pijaca, kao i jedan od najvećih i najpopularnijih muzičko-gastronomskih festivala, Beogradski noćni market, koji je tokom trajanja konferencije održan na pijaci Blok 44. Večerašnji Beogradski noćni market pravimo i s razlogom što je u toku svetska konferencija veletržnica koju organizuju gradske pijace pod pokroviteljstvom grada Beograda u saradnji sa veletržnicom Beograd, Privrednom komorom Srbije i turističkom organizacijom Beograda. Došlo nam je preko 150 delegata iz 30 zemalja sveta
Marke Kutivo. Večera ste imali prilike da se pozivaju sa ponudom naših šampiona pijaca, dizajnera, da uživaju u dobroj zabavi i ponesu sjajne utiske iz Beograda. U narednoj epizodi naše emisije imat ćete priliku da vidite više detalja sa jubilarnog 20. Beogradskog noćnog marketa, ali i da čujete utiske učesnika konferencije Unije Tržnica o turističkom potencijalu našeg grada. Do tada, vidimo se na pijaci. Videli ste samo nekoliko od ukupno više od 150 učesnika iz celog sveta. To su najmoćniji ljudi kada je reč o pijacama. I nisu sve pijace u svetu državne, ima ih i privatnih. Ovi ljudi upravljaju se više od 300 pijaca na kojima se snabdevaju hranom milioni ljudi na planeti. Ne, više od 300, ima samo jedan među njima koji je bio. Dobro jutro, želimo sada u našem studiju Mariji Tešić i Dulji Radovanović. Oni su iz javnog izuzeća Gradske pijace. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu, preživele ste 15, 16, 17. Da, i u snagi da napravite evo prvi bilans za nas. Dunja, taj samo jedan gost iz Kine je menadžer više od 300 pijaca u Kini. Tako je. A ko je to još bio i generalno koje su te odlike konferencije? Evo ovako, konferencija je trajala od 15. do 17. maja u hotelu Metropol. Brojala je više od 150 delegata sa 5 kontinenta i iz 30 i više zemalja sveta, među kojima su Francuska, Španija, Italija, Kina, Grčka, Amerika, Velika Britanija, najbogatije i najveće zemlje. Imali smo izvrsne predavače, izvrsne profesore koji su nam svojim prezentacijama oslikali njihovo lokalno okruženje, a mi odavde poneli divne utiske i već sada naš generalni direktor iduće nedelje putuje u Kinu da se ponovo sretne sa gospodinom Ma, koji je vlasnik, kao što ste rekli, više od 300 pijaca u Kini i da nastavimo našu poslovno-tehničku saradnju. Jesu, ta predavanja koje ste imali, te razmjene mišljenja, paneli različiti, bili korisni za učesnike? Potpuno je različita tradicija pijaca, recimo u Aziji i u Evropi. U Evropi to je kulturološki fenomen. Tako je. Izuzetno su bili korisni. Jedna od zanimljivih i interesantnih panel diskusija bila je diskusija na temu adaptacije britanskih pijaca, takozvanog Borough Marketa, koja je poznata po kulinaru, svetski poznatom Jamie Oliveru, koji je tu baš na toj pijaci, koja je pre 150 godina bila u stvari prvi njihov trgovinski centar, a sada je rekonstruisana i renovirana. On je za potrebe svoje kulinarske emisije kupovao tu svoje namirnice na Borough Marketu, da, a danas je to jedna ozbiljna turistička atrakcija koja broji preko 15 miliona posetilaca godišnje. Tako da imali smo zanimljivih i panel diskusija, naučili smo nešto i od izlagača i predavača iz Španije, od gospođe Silvije Lorene, koja je direktorka razvojnog procesa Mercase, a to je jedna ogromna veletržnica koja distribuira posle maloprodajnim objektima. Dosta iskustava smo poneli sa svih tih panel diskusija i čitave konferencije. Evo gledamo kako je bilo. Marija, ovo spolje nama izgleda potpuno svetski i jeste bila svetska konferencija. Ali oni su tražili, znajući kakav je Beograd i da je sve interesantnije kao turistička destinacija, i neke posebne, hajde da kažemo sada, obilaske, neke posete, čak i neke degustacije. Vi ste organizovali, morali ste da organizujete jedan noćni market, je tako? Yes. Specijalno za goste. Oni su nam to tražili kad smo se predstavljali prethodnog puta na nekoj prethodnih konferencija, kada smo predstavljali Beogradski noćni market kao manifestaciju. Insistirali su da to bude baš u vreme njihove posete. Mi smo iz tog razloga upravo Beogradski noćni market i pomerili tradicionalno sa petka na četvrtak, tako da su svi bili pomalo zbunjeni, ali obradovani što se market održava i četvrtkom. Bio je na pijaci u bloku 40
24 i to puta smo organizovali najveći broj izlagača do sada, bili se preko 200, naravno naših poljoprivrednih proizvođača, šampiona pijace. Oni su doneli proizvode iz svojih bašti, tu su bili dizajneri, afirmisani i neafirmisani umetnici, bila je dobra zabava, provod. Tom prilikom smo svi proslavili, odnosno da kažem učestvovali u kampanji Love Local Market za ovu godinu, tako da smo onda delili bedževe, majice, kačkete svim posetiocima. Koje ste stvari Beograđani i ove gosti iz cijelog sveta? Tačno da su im se čvarci posebno dopali? Jeste, to je bilo na Zemunskoj pijaci prilikom jednog tehničkih poseta, pošto smo ih odveli tamo da vidi kako ona izgleda. Šta ste im objasnili, šta je to? Da, pa to je bilo interesantno, kako smo pitali, da, kako prevodioci, kako da prevedemo, on je rekao prevedite kao da je to specijalitet od sviškog mesa, pošto taj izraz zapravo ni na engleskom, ni na jednom jeziku ne postoji, odnosno ta vrsta namirnice, mi je konzumiramo i uživali su. Prvo su Kinezi bili, odnosno delegati iz Kine skeptični, mi smo ih ponudili, onda su zaista uživali, čak i kupili. Dopojim to što sve oni jedu, ne mogu da verujem da su bili skeptični u fiškim mesom, ali okej. Da, ali dobro, bilo mi je neobično kako to izgleda i šta je. Oduševili su se kajmakom, recimo ljudi iz Nemačke i Skandinavije, to im je bilo interesantno i oni su to nazvali kao loptice od sira, šta je to, pošto smo ih prethodno time počastili na jednim od koktela. Tako da probali su i rakiju, time su se isto oduševili, nakon toga su onda kupovali i voće, trešnje, jagode, čak i lubenice. Su potrebili ono što nama govore obični turisti, gosti, ne ovi koji su stručnjaci, da u stvari kod nas hrana još uvijek ima ukus. Da, to je ono što se njima najviše dopalo i zaista čim su, evo, i Dunja može tome da posvedoči, čim su izašli iz svojih autobusa, obzirom da smo imali grupe podeljene po jezicima koji govore, oni su odmah potrčali na tezge i kupili bilo voće, orašaste plodove, onda i probali sve te namirnice i zaista se sve to dopalo i da, to je ono što svi oni kažu i taj odnos proizvođača, odnosno ljudi koji prodaju namirnice, to su zapravo pravi proizvodni proizvođači i oni na to nisu u svojim zemljama navikli. To je ono na čemu mi insistiramo, to je ono što je dobro i to je ono što je njih najviše fasciniralo. I moram da napomenem da ne zaboravim, na Zemunskoj pijaci imamo i našu alasku pijacu. Tako da je delegacija iz Kine se ponovo oduševila ribom koja živom ribom, pošto oni ni to nisu vidjeli, kod njih se riba izlaže na ledu, onda su se slikali i mi smo ih jedva, bukvalno je trebalo nekoliko puta da ih pozovemo, da se vratimo jesti, da krenemo, jer već smo probili sve termine, toliko su bili oduševljeni ribom koja pliva, pa su postavljali pitanja, tako da bilo je stvarno jako, jako zanimljivo. Imamo mi šta da pokažemo, imamo čemu da ih naučimo, rekao ste probili termine, evo, to nam se upravo sad dešava. Samo hoću za kraj da vas pitam, interna stvar, vas je jako malo bilo u organizaciji, to je ono što je nepoznato javnosti, kako sve to izgleda iza, bilo naporno? Šta je bilo najteže? Pa, bilo je naporno, bilo nas je malo, ali smo jako zadovoljni kako smo izneli čitav projekat, kako je manifestacija protekla. Ja mislim da kako smo mi punoga srca, tako i naši gosti odlaze izuzetno zadovoljni i nadamo se njihovom skorom povratku u Beograd. Marija? Da, pa jeste, bilo je naporno, kao što kaže Dunja, mi smo pored toga i ugostili sve od njih koji su hteli i sastanak sa nama i ono što je dobro, dogovorili smo buduću saradnju, pa se nadamo zaista da zainteresovani su i ljudi iz Kine, iz Španije, to su zaista vlasnici, odnosno direktori, kao što si i rekla, znači taj gospodin iz Kine, znači preko na 300 pijaca, jeste, Španci su zaista šampioni kada su pijace u pitanju organizacija samih pijaca, primili smo i delegaciju iz Grčke, tako da nastavit ćemo svakako da sarađujemo sa njima i ne bi sad ništa da najavljamo, ali radujemo se tome što smo predstavili i Beograd i Srbiju na pravi način, a i pijace kao nezaobilazno mesta gde se svi mi snabdevamo svežim namirnicama. Čestitamo na organizaciji, zahvaljujemo što ste Beograd predstavili u dobrom svetu i nadamo se da će biti ponovo prilike da se Beograd kandiduje za jedan ovakav, a možda i neki još veći skup ako postoji uopšte. Ostanite tu, brzo se vraćamo u studiju. Marija Tešić i Dunja Radovanović iz gradskih pijaca bile sa nama do ovog trenutka. Veliki uspeh za Beograd i kad pletete tu mrežu utiska o glavnom gradu, onda uzmite u obzir i ove informacije koje dobijete preko studija B. Inače, u Srbiji ima negde oko 6000 proizvođača samo organske hrane, tako da lagano postavimo evropska velesila ako govorimo o dobroj, zdravoj i ukusnoj hrani. Ne menjajte kanal.